Bok ljudi, evo nas u drugoj epizodi Slendermana. Ovog puta Mihal nije s nama, samo ja i Dino. Pa krenimo. Nemam pojma. Idem tamo. Ulazimo unutra. Idemo ubiti Slendera. Neko koga. Kako vješti ću sad? Nešto teče. Nogama. Ne znam, drži pičine.
sutra ćemo nastaviti. Ovo je bilo previše za danas. Znači, sutra na dva generatora, ovo sad bar znam di su.